BMW prodat. Zašto ti, druže, prodaješ auto kad je toliko dobar, kad ga toliko hvali? Smatram da kao neko ko se bavi automotiv sadržajem da je jako glupo da vozim jedan automobil 5 godina, jer vama, publici, bude vam zanimljivo možda jedno 5-6 videa i to je to. Drugi razlog bitan jeste želja za promjenom. Da li sam zadovoljan sa ovim automobilom? Apsolutno zadovoljan za ove 2,5 godine, bez ikakvih nekih problema, nekih kvarova, malte ne samo redovno održavanju. A ono čime sam posebno zadovoljan, ma šta zadovoljan, oduševljen, jeste ovaj 2.0 turbo benzinac BMW-ov, dakle B48 oznake, 258, 260 konjskih snaga, zadnji pogon, ZF-ov, ovaj 8-brzinski menjač, toliko agilan, toliko dinamičan, toliko zabavan za vožnju. Evo ovdje imamo sad prostora čistog, prebacujemo Sport, Sport Plus, ima fabričke klapne, sjajan fabrički zvuk, plus kad se klapne otvore, onako lepo se čuje. Pazite sada. Fabrički, nije čipovan, nije stageovan, prosječan potrošnja nekih 8 litara, evo dugoročna je 8.1. Znate, ja na autoputu na 140, 8 brzina, obrti su tu negdje malo ispod 2000, a auto troši neki 7 litara. Uvijek me oduševio na tim nekim dužim putovanjima. Odem u Grčku i vratim se i prosjek bude oko 7 litara. A ono što me još oduševljava kod ovog automobila jeste taj njegov izgled. Barem meni lično ovaj zaista lep automobil. Još kad je ovako opremi ovaj M paket, laser farovi, M kočnice, šiber, još ti neki dodaci koje sam ja dodao isto unutra, baš jako oprema, samo par stavki fali da bude totalni full. Meni lično baš lep automobil i to me malo plaši šta kupiti posle ovog auta, a da ne moram da dodam još ovoliko para, a da mi bude onako, da kažemo, lepše od ovoga. I 360, i Harman, i elektrosedišta sa memorijom, i svašta nešto tu drugo. Zaista sjajan automobil, ajde neću više previše ga hvalim da ne izboksuziram nešto budućim vlasniku.